A jedan od bastiona pravoslavlja, Grčka, legalizovaće istopolne brakove. Treba li pravoslavna crkva da pristane da blagoslovi takve parove kao što je to već uradio Papa Franja? To pitamo teologa Miloša Stojkovića, kao i poverenika, pravnika i aktivistu za ljudska prava Milana Antonijevića. Pitamo i vas, poštovani gledalci, treba li pravoslavna crkva da pristane na istopolne brakove? Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Pre nego što čujemo vaše stavove i vaše mišljenja, u programu se uključuje i dopisnica Lista politika iz Atine, Jasmina Pavlović, Stamenić. Jasmina, kako grčko društvo reaguje na nameru vlade da istopolne brakove ozakoni u februaru? Kakvi su komentari i šta na to kaže Grčka pravoslavna crkva? U ovom trenutku javnost je uglavnom još uvek podeljena, ali mnogo više po pitanju usvajanja dece u takvim brakovima. Dakle, Grci se polako navikavaju na tu ideju da će istopolni brakovi biti najverovatnije zakonski uokvireni i usvojeni, jer koliko sam informisana, polovinom februara već bi trebalo da se izglasa takav zakon u parlamentu. Kažem, problem ostaje usvajanje dece i predlog vlade je da se to prizna kao građanski brak, da se dozvoli usvajanje dece, ali da se ne dozvoli mogućnost korišćenja usluga surogat majke. Čak i u grčkom parlamentu, odnosno vladajućoj novoj demokratiji, mišljenje nisu podeljene, još uvijek ima nekih 20 poslanika koji su kategorički protiv ovakvog zakona, ali koji kažu da neće otežavati položaj vlade i da će verovatno biti uzdržani, jer kako sada stare stvari stoje, očigledno da će ostale partije prihvatiti ovaj zakon i da će on biti usvojen. Što je, kako ste rekli, jeste bastion pravoslavlja, ali očigledno da se Grčka menja, prilagođava se okolnostima, promenama, želi da se modernizuje i da bude kao ostali deo Evrope. Hvala, Jasmina. Napravili ste uvod u ovu temu. Za moje goste naredno pitanje, treba li istopolne brakove ozakoniti u pravoslavnim društvima? Šta kažete vi, gospodin Antonijević? Hajde da krenemo od vas. Da, pa mislim prvo možda da se vratimo na prethodni prilog koji je zaista bio zanimljiv. Ne samo koleginice koja se javila, vaše koleginice iz Grčke, nego i iz ovo kada su govorili o Svetom Savi. Iz Čačka. Da, iz Čačka. Zaboravili su da pomenu da je naravno Sveti Sava ostavio izuzetno velike tragove i u Grčkoj, i na Hilandaru. Ja sam tamo bio u junu protekle godine i bio sam u trenutku kada je čestica Svetog Save se vratila nakon 800 godina u sam manastir Hilandar. I zaista to je jedna stvar koja govori i o tradiciji i o utemeljenosti i naše Srpske pravoslavne crkve i u Grčkoj. I taj odnos zaista poverenja i onoga što postoji tamo. Ne, da se vratimo sad mi na ovu drugu temu. Tamo sam bio s svojim prijateljem koji je operski pevač iz Nemačke, veoma mislim da je bio i kod vas u studiju. Tako da zaista je zanimljivo nekako iz jednog ugla razgovarati sa onima koji su odlučili da na takav način provode svoj život na Hilandaru i da svoj zaista sav duhovni i materijalni svet ostave i da se presele tamo. No, vaše pitanje prilično konkretno. Ovo pokazuje zaista da Grčka nekako razdvaja i uspeva da donese jednu odluku koja se bavi slobodama. Mi ovde govorimo o ljudskim slobodama i pravima, mogućnosti da zakonski bude regulisano nešto što se i dešava. Mislim da kada pogledate, ako malo bolje čitate i Bibliju i neke druge delove, vi tu zaista ne govorite o nekoj, izjednačavate čak idolopoklonstvo, potom preljubu, izjednačavate takođe i pijanstvo i neke druge stvari protiv kojih se crkva pre 2000 godina borila. Mislim da ne treba trošiti energiju na to u društvu i da se zajedno sa crkvom treba boriti protiv svega ovoga što je naveo. Znači, pijanstvo sigurno mnogo više razara našu naciju nego što će neki promil ljudi koji se odluči da živi u istopolnoj zajednici ili u braku
da to radi. Grčka se očigledno je emancipovala, negde rasprava može da se vodi, nema tu sada nekog nasilja ili nečega, znači vi imate zaista 10 i više godina u kojima ste živjeli sa svojim komšijama koji su živjeli u tim istopolnim zajednicama, sada se to diže na nivo braka i očigledno čak nije unutar onih najradikalnijih političkih stranaka nema nešto otpora, već se i oni zaista, znači, gledaju na to kao nešto što donosi novo vreme, 2000 godina nakon toga. Kažete novo vreme i vi onda mislite kao Jasmina da se svet menja, neminovno? Pa svet se menja, mi smo naučili šta su slobode, znači, setite se kako su izgledale 40. godine, 30. godine prošlog veka, znači, vi ste tamo imali potpuno negiranje ljudskih sloboda, manjina, pa između ostalog i homoseksualaca, LGBT osobe su bile progonjene 40. godine od strane Hitlera. Znači, to su stvari koje treba da ostanu iza nas, znači, svako proganjanje nekoga koja je manjinska zajednica, bilo da je verska ili neka druga, to mora da prestane i to je negde i stav očigledno i grčkog parlamenta koji je i političkih stranaka koje su očigledno sa dovoljnom većinom stali za toga. Vidimo da čak i oni koji su lično protiv unutar nekih stranaka da oni govore da neće opstruirati vladu u nameri da uradi nešto što ide ipak za slobodama, a ne za ograničenjem. Jasno. Da čujemo sada šta o tome misli gospodin Stojković. Dakle, apsolutno je nedopustivo i smatram da je vrlo pogrešno to što se uopšte insistira na takvim zakonima. Ne bih se složio sa uvaženim sagovornikom ovde. Dakle, još nije gotovo, ne znamo da li i nije u pravu vaša koleginica. Dakle, ja sam u Grčkoj živeo i živim i dan danas na relaksiji Grčka Srbija, tamo sam i studirao. Dakle, mnogo poslanika je napismeno se obratilo arhijepiskopu Grčke pravoslavne crkve Jeronimu, dakle na desetine poslanika, i jasno su poslanici kazali da neće glasati za taj zakon. Tako da čekajte da vidimo da li će biti usvojen ili neće. Više je tu u pitanju, dakle, ono što želim da naglasim, nametanje homoseksualne ideologije i nametanje nečega što niti je prirodno, niti je normalno, što razara, dakle, porodicu, što razara unutrašnje biće ljudi. Razumete? Dakle, nameće nam se kao nameće nam se nešto što nije prirodno i nešto što nije normalno kao nešto normalno. To nema veze. Šta to znači? Da se to protivi pravoslavnoj tradiciji? Naravno. Pa to znači da se pod plaštom, pod izgovorom slobode izbora koja je neupitna, dakle, svako od nas može da bude ono što želi i nikako, ja sam prvi protiv toga da se bilo ko zbog toga proganja. Dakle, ne smemo da mrzimo i da proganjamo bilo koga. Ali mi ne govorimo o proganjanju. Samo malo da završim. Dakle, suština je u tome što oni pod plaštom tih sloboda žele da nam nametnu nešto što nije prirodno i normalno. Seksualnost, draga moja gospođo, ne spada u ljudska prava. Dakle, seksualnost je privatna stvar. Šta vi ili ja, svako od nas, šta ćemo mi raditi u četiri zida? Kao i brak je privatna stvar. Ne, molim vas. Porodica, jasno se zna šta je porodica. Otac, majka i deca. Ovde se želi pod pritiskom gej lobija u svetu, koji je vrlo jak i vrlo uticajan, dakle, žele da nam nametnu da više porodica ne treba da bude otac, majka i deca, nego roditelj jedan, roditelj dva i deca. Dakle, sve ono što je prirodno, sve ono, pošto ste bili na Svetoj Gori, tamo ste videli kako je Gospod ustrojio život i nama koji smo u svetu i onima koji su u manastiru. Upravo je hula i napad na Boga samog živoga koji nas je stvorio, Bog koji nas je stvorio, on nas nije stvorio da živimo u zajednici dva muškarca ili dve žene, nego je kazao, stvorio je muškarca i ženu i kazao je, rađajte se, množite se, napunite zemlju i vladajte njome. Dakle, Gospod ni na koji način nije blagoslovio... On je blagoslovio surogat materinstvo, onda očigledno. Ne, nije. Samo malo, molim vas. Dakle, ali ovo konkretno, mi govorimo, sada ne govorimo o surogat, tema su istopolni brakovi. Dakle, to je udar na zdravu porodicu, na temelje našeg bića i na temelje našeg postojanja.
stanja i ne samo kod nas u Srbiji, nego u čitavom svetu, pokušaj gej lobija, dakle gej lobija, da nametne kao prirodno i normalno nešto što nije normalno, oni kao manjina da nameću većini. Ali moramo da dozvolimo gospodinu Antonijeviću. I drugo da vam kažem, ako dozvolite na sekundu. Dakle, ja pitam i lekare i profesori, advokate i sve ljude. Do pre 20-30 godina, do pre 40 godina, dakle, biti homoseksualac ili nebitno, smatralo je da je Svetska zdravstvena organizacija to vodila kao bolest, kao psihološki poremećaj. Ali Papa Franja je odobrio sveštenicima da daju blagoslov. Znate kao, Papa Franja je pripadnik Rimokatoličke crkve. Za mene je pravoslavlje put, istina i život. I ne bih želio uopšte da... Ali samo vam damo... To što neko odobri, to ne znači da je to dobro. Ali gospodine Stojković, samo da čujemo gospodine Antonijevića. Da li su lekari i advokati da ovi bili glupi ili nisu dovoljno bili upoznati sa svojom profesijom, oni koji su do pre nekoliko desetina godina govorili da je to bolest. Možemo da se vratimo u neke tokove. Dakle, nećemo legalizovati bolest. Zaista, niko ne može, ako vi niste homoseksualac, niko vam to ne može nametnuti. Znači, ako jeste, to je druga stvar. Znači, mislim da ovde zaista treba da govorimo o ljudskim pravima. Nema nikakvi, ne treba, kakav crni gej lobby, ko to, o čemu pričate. Znači, vi govorite o većini unutar grčkog parlamenta koji će jednu odluku doneti. Znači, u svakom društvu... I sami ste govorili. Znači, o tome ispred ste rekli koliki je broj, sada nećete da ga ponovite jer je to manjina. 141, ne ponoviću. Odlično, od 300. Za sada, vidjet ćemo šta će biti u naredni desetak dana. Tako da, mislim da ovde zaista treba govoriti o pravima. Znači, to se zaista tiče izuzetno malog procenta ljudi koji živi u istopolnim zajednicama. Ja ću vas podsjetiti, u Srbiji u ovom trenutku imate brakove u kojima su muževi ili žene takođe u nekim vezama koje su istopolne. Znači, i paralelno. Tako da mi samo ovim mislim da treba da otvorimo i da razgovaramo sa gledalcima da je licemerstvo nešto protiv čega se treba boriti. Znači, to su porodice. Ako vi imate supruga koji je homoseksualac u jednoj porodici, ona će sigurno biti... Biseksualac, da. Mislim, možda i nije bio sa ženom. Tako da, mislim da to može da razara mnogo više porodicu i to neko nasilje i sve ono što može da izađe iz toga i time se treba baviti. Mislim da je to uloga i crkve. Znači, vi znate sami kada se ispovedate da u kolikom broju ljudi to izgovaraju, znači govore upravo o tome i crkva treba da nađe jedan odgovor koji bi primirio i psihološki zaista rešio tu situaciju. Što to znači da i tradicija treba da se menja? Pa tradicija se menja, očigledno. Znači vi u ovom trenutku, mislim, sveštenici znaju, s obzirom na to da ogroman broj ljudi se ispoveda, znaju da za te brakove u kojima se to dešava. Znači, te stoga, mislim da treba naći odgovor kako da vi nekoga koji nosi taj nemir živi u bračnoj zajednici trenutno, kako da ga izvedete iz toga da se to nasilje ne prenese na porodicu, na suprugu ili na bilo koga drugog. Znači, tako da to je mnogo nekako odgovornije prema društvu, čime bi trebalo se bavimo. I sva ova pitanja koja smo i ranije govorili, mislim, samo da spustimo loptu i da prestanemo da razmišljamo o tome kako da proganjamo bilo koga, to je manjina, znači 5 ili koliko procenata po svakom istraživanju jeste homoseksualno i to se ne odnosi na većinu, ni na koji način ne može ugroziti ni vaše dete. Ali ne govorimo o proganju, nego o tome da crkva da li treba da da blagost. Pa znam, ali ovde smo čuli svašta. Mislim, neki gej lobby, mislim, to ne postoji. Ne znam kako da kažem. Evo, gospodine Stojaković, kako samo vi komentarište ovo o čemu govori gospodin Antonijević? O tome da postoje brakovi, da je muškarac ili žena u vezi u braku sa muškarcem, muškarac u braku sa ženom, a na neki način voli, ne na neki način, voli drugog muškarca i to posle rezultira nasiljem u porodici ili ne znam čime. Ja vam upravo govorim o tome da to... Jer vi znate za takve slučaje? Ko će sa kim da spava, to je lično njegova stvar. Na nama je kao teolozima. To je licemeno, ja da vam kažem. To je krajnje licemeno. Ne spada u ljudsko pravo. I tu dolazi do cepanja ličnosti. Ali zar nije to licemerje zaista? Ne, samo malo. Dakle, ovde nadovezao bi se na uvaženog sagovornika. Dakle, ne radi se ovde ni o kakvoj tradiciji. Ovde se radi o suštini postojanja u biću. Iz našeg srednjeg veka tradiciju, pobogu, mislim. Ne, molim vas. Bog nas je stvorio... Zna se kako i kako nas je ustrojio. I sada neko, zarad takozvanog savremenog života, pokušava da prekroji, da uništava ono što je tvorac, što je Bog,
stvorio i kako je život ustrojio. Ja mislim da je to upravo najlicemernije. Bog je stvorio i homoseksualce i lezbijku. Molim vas, ne. Gospod je stvorio ljude, muškarca i ženu. E sada, na nama, ako vidimo, govorite o ispovesti, na nama je da kada dođe, to jest na sveštenicima, da je kada čovek dođe i ispovedi tako nešto, da ga uputimo, da to prevaziđe, da se vrati na pravi put, da ne misli da je normalno da se zaljubi u muškarca ili žena u ženu. Dakle, to treba da bude uloga i sveštenika i teologa i učitelja. Da ukazuje ljudima na istinu, a ne da im povlađuje i da se pravi kohabitaciju sa bolešću. Znači, vi samo ne treba da nekoga kada dođe ispovedi se, gurnete u psihozu takvu, da mu kažete da mora da promeni sve ono u šta veruje, koga voli i tako da. Da mu pokažete pravi put, da mu ukažete na prave vrednosti. Time se bave psihijatri i psiholozi i mislim da oni to treba... I sveštenici se time bave. Ali onda sa druge strane mislim da onda treba otvoreno govoriti o homoseksualizmu unutar Srpske pravoslavne crkve. Znači i o tome, mislim, imali ste i postupke. Znači to je isto nešto, mislim, što ne osuđujem kao neko ko se bori za slobode, ali želim zaista da o tome otvoreno govorimo, da govorimo i o slučajevima koji su bili i o dio, Pahomiju i tako dalje. Znači, mislim, i to ne mislim da je time, da se na bilo koji način vređa Srpska pravoslavna crkva. Naprotiv, ona mora da nađe odgovor i na to što je nedopustivo. Znači, pedofilija je nedopustiva. Protiv toga se mora baviti, znači, i pravnik, i Srpska pravoslavna crkva i država. Znači, to su stvari o kojima vredi zaista govoriti i negde naći izlaz iz toga. Ako se to sve gura pod tepih i govori da to ne postoji, kao što Palma govori da u Jagodini nema homoseksualaca, znači ne znam kako da vam kažem. Znači ja stvarno mislim da tu treba biti mnogo objektivniji. Konzervativci kažu da su homoseksualci skloniji pedofiliji. A onda se mi pitamo, zar većina slučajeva pedofilije nije otkrivena upravo među heteroseksualcima, a ne među homoseksualcima? Vrlo je važno ovo, pošto ste započeli, moram da odgovorim. I hvala, ali da nešto kažem. Dakle, ovde se radi ovo poslednje što ste izgovorili. Dakle, i unutar crkve sigurno da ima nekih ljudi, nisu tu svi sveti, razumete? Crkva je živi organi, kao što imate i među lekarima, među profesorima i loših onih, ali je minoran broj. A što se tiče episkopa koji ste pomenuli, vi kao advokat, uvaženi sagovorniče, trebate da znate i da kažete javnosti da su sudovi upravo suprotno dokazali u odnosu na ono što je bila afera, što je bio napad i udar stranih ambasada na te episkope i srpsko... Molim vas, nije. Pa sudovi su dokazali da su ti episkopi u pravu. Sudovi ove zemlje, da li vi poštujete institucije ove države? A što se tiče grada Jagodine, ako negde jeste primer negovanja porodičnih vrednosti, tradicionalnih vrednosti, to jeste Jagodina i to jeste ta isti gospodin Palma, koji je jedini političar u Srbiji, koji živi u zajednici sa svojim sinovima, snajkama, svi zajedno, znači 15 njih živi u kući, razumijem, i pokazuju primer kako treba da izgleda jedna pravoslavna srpska porodica. I sad ovakvi napadi nisu apsolutno... rekli građani, imamo anketu. Da, nastavit ćemo ove razgovore, samo da čujemo šta su rekli naši sugrađani na trenutak, da se malo slegnu strasti, pa ćemo da nastavimo. Nema strasti, ovo je stvarno rasprava. Da li pravoslavna crkva treba da dozvoli sklapanje istopolnih brakova? Ne. Zašto? Pa to je protiv prirodno. Razumete, ja sam inače biolog po struci. Ja ne mogu to nikako da prihvatim. Ne znam zašto nekome, nemam ja ništa protiv tih ljudi, oni mogu da žive zajedno ako hoće. Ništa im ne stoji na putu. Što bi bili ozaničeni u crkvi? Ne, to nije prirodna stvar, to nikako ne. Ne znam što drugo da kažem, to mi izgleda baš i glupo i neobično, uopšte nije u skladu sa civilizacijom, sa običajem, pa nije to brak. To je prijateljstvo, može biti. Mogu dvoje da se vole, da bude prijatelj, ali to nije brak. Zna se šta je brak, pa imamo definiciju braka. Šta misliš, da li pravoslavna crkva treba da dozvoli sklapanje istopolnih brakova? Ne. Zašto? Ne slaže se sa crkvom.
Ja mislim da ne. Zašto? Pa mislim da to nije prirodno. Evo, čuli smo što kažu naši sugrađani. Da li bi istopolnim parovima trebalo dozvoliti da usvajaju decu? To je također jedno od pitanja koje se često otvara i nameće. Ne, apsolutno. Znači, sve, morate da me shvatite. Dakle, sve je nedopustivo. Znači, oni su krenuli, prvo su rekli ajmo da šetamo, da pokažemo, eto, da slobodno možemo da šetamo. Pa su onda u udžbenicima pokušali da nam nametnu da je nikom normalno... Nikom neće nametnuti povu čovječa. Ako niste homoseksualac, ne možete budete komu. Ako jeste, recite to ovdje ljudima. Kako? Mislim, nemojte znači, ajde, recite, nemojte da gubimo vreme. Ja vam govorim da većini manjina nešto nameće. Kako to je činjenica? To lepo je moguće. Kako? Time što promovišete nešto što nije normalno... Homoseksualac, ne, ali zašto bi vi osudili moje dete, na primjer, mog sina, da gleda, da mora da vidi nešto što nije prirodno i normalno? Da. Zašto? Zašto bi vi, mene koji sam i ogromnu većinu nas koji smo za porodice, zašto bi vi primoravali nas da gledamo nešto u društvu za što znamo da nije prirodno i normalno? Prirodno i normalno ni usvajanje dece, zato što u tom braku takvom ne bi postojao otac, majka i deca, što je, opet kažem, blagoslov Božji, što je blagoslov Tvorca koji nas je stvorio. I ovo što se sada pokušava i u Grčkoj i širom sveta jeste hula, jeste nasilje nad Bogom, nasilje nad Tvorcem. Dakle, mi ljudi smo se drznuli da dajemo sebi za pravo da mijenjamo prirodu. Dobre, da mijenjamo ono što je Gospod ustrojio. Gospod je ustrojio, gospodine, vi govorite, znači Gospod je ustrojio šta je porodica. Govorimo o zakonima ove zemlje. Znači, mene jedino to zanima. Znači, vi nemate pravo da diskriminišete bilo koga. Ako su zakoni... Znači, imate pravo da diskriminišete bilo koga. Da proganjate, da bilo koga naterate, da mrzi bilo koga. Daleko bilo, pa ako mrzimo, znači, ako mrzimo, mi nismo ni krišćani. Tako što ja čuvam malo, gospodin Antonijević. Nikad ne mrzimo. Vi ste glasni, verujem da prihvatimo nešto što nije ono. Ja pristojem, neću ga prekinem. Jasno, izvolite. Da onda posle nekog vremena, nažalost, moram. Mislim da ovde treba da se bavimo onime što zaista razara porodicu. To je nasilje u porodici, mnogo više. Također, i ukoliko vi bilo koga prisiljavate, znači, slušajte o čemu pričaju deca koja su bila pritiskana od strane roditelja kada su otkrila svoju homoseksualnost. Znači, imate suicid kao takav. Znači, to su stvari protiv kojih ovog društva treba se bori. Znači, vi ako primoravate vašeg sina da protivno svojim osjećanjima voli drugog muškarca, znači, vi ćete ga zaista raspolutiti psihološki na sve moguće druge načine, uništiti njegovu budućnost i sve dalje. Imate ogroman procenat suicida kod dece. Ja se njima obraćam, znači, toj deci, a pre svega njihovim roditeljima koji razumeju šta znači kada vi gurate dete u jednom pravcu. Znači, bilo da ga gurate u fudbal, on ne želi se baviti fudbalom, bilo da ga gurate u balet, on ne želi se baviti baletom, vi time vršite nasilje nad detetom. Te stoga, znači, to su stvari o kojima vredi govoriti. Znači, ovdje u studiju treba budu psiholozi koji se tim stvarima mnogo bolje mogu baviti. Znači, ono o čemu ja govorim, to su zakoni. Znači, mi živimo u okruženju koje takve stvari i poznaje, znači, želi zakonski da uredi. Mi imamo zakon o istopolnim partnerstvima koji će ovo pitanje urediti kada bude hrabrosti na političkoj sceni da sednu one parlamenti i da kažu da, iako svi znamo nekoga koje, znači, imaju u parlamentu homoseksualac i lezbijki, znači, to je svoje, mislim... Ali zašto je važno, gospodin Antonijević, da to prihvati crkva? I je li važno? Ja mislim da treba postoji dijalog sa crkvom. Znači, ne, nije po meni, znači, ja želim, znači, pre dva dana bilo je 120 godina politike, znači, razgovarao sam s patrijarhom, znači, mislim da to poštovanje mora da postoji. Znači, između onih koji se zalažu za ljudska prava, znači, vi imate potrebu da jedan deo društva koji je zaista okrenut ka Srpskoj pravoslavnoj crkvi, da sa njima imate dijalog. I mislim da je to ono što danas treba da pokrenemo, ne da osuđujemo bilo koga, da pravimo neke teorije zavere, ima neko gej lobije, ne znam čega, nego da zaista govorimo o činjenicama, o tome kako izgleda 21. vijek, znači, mi ćemo uskoro imati veštačku inteligenciju, znači, tim stvarima treba se bavimo, a mi ovde gubimo vremena na nešto što je čak i u srednjem veku bilo dozvoljeno. Te stoga, mislim, i naši vladari u srednjem veku. Tako da mislim da to nekako treba zaista da izbacimo i da se bavimo suštinskim problemima. Pomenuo sam protiv čega se, ako pričate o apostolu Pavlu, on govori o pijanstvu, u istu ravan stavlja
Dobro, znači, i to, svak, sve odlično, što je, kada budete toliko vremena posvetili osudi pijanstva u našem društvu... Sve što je preko granice, molim vas, znači, koje mnogo jasna je, ama mi nije, mi, a ne, ovo je nemajte. Tema je sada ovo. A ne, ako me ja pitate, želim se baviti temama, dobro, znači, onim što je značajno, dobro, onda ste trebali da kažete da je te... Jednim procentom ljudi dakle, koji će, ako me pita, ako će iskoristiti možda pravo na istopolni brak. Jedan procenat ljudi. Ako me pitate, pošto vidim da me pitate da li su i druge stvari prekomerne gre, kao što je pijanstvo, kao što je blud, kao što je preljubav. Naravno da jeste. Naravno da jesu. Pa dobro, konstatujemo da jesu. I naravno da i naravno trebamo da se borimo. Ovim samo treba se baviti. Naravno da se bavite lepo i pijanstvo. Dobro, mi se danas bavimo temom ove emisije, pa smo zbog toga pričali o ovome. Ali ono što želim... Skrećemo sa onim što razara ovo društvo. Evo, ono što želim ja takođe da kažem, na kontu vašeg izlaganja da ne trebamo gurati decu da budu ovo ili ono ako oni osjećaju drugačije. Ja moram da vam kažem da nekoliko primera ima, to mogu lično da posvedočim ako hoćete ili da napravimo emisiju sa tim sa tom decom i porodicama. Dakle, gde je, postoji jedan slučaj gde je devojka imala sklonosti prema ženama. Dakle, tako je. Imala je sa psiholozima, dakle sa ljudima koji iz struke koji se time bave, imala je seanse, dobre, terapije, vratila se na pravi put, danas je majka, troje dece. Znači, sa zadovoljstvom bih voleo da dođe u emisiju dobre, i želi znači, da svedoči o tome. To je, dajem samo jedan primer. Dakle, odlično. Ako znači, se desi da situacija takva, bilo koga ne bilo prisiljavanjem, znači, dakle, ja vam zato... Uđite, znači, znam toliko, i toliko ljudi koji su se time bavili, ali postoje i hrišćanski terapeuti, i psiholozi, koji pomažu ljudima i deci koja su žrtve nasilja i dakle svim da. Ugroženim kategorijama u društvu. Da, naši gledalci, pa ćemo da zaključimo ovu priču. Koliko su nas slušali, nadam se da smo da. Malo... Pitali smo vas, poštovani gledalci, treba li pravoslavna crkva da pristane na istopolne brakove? Evo rezultata. Da, je reklo 17% gledalaca, 83% reklo je ne, evo vi, gospodin Antonijević, u prvi prekomentarišete ove brojke da, kako pa, mislim da smo o tome govorili. Sa Srpskom pravoslavnom crkvom treba otvoriti dijalog, jedan otvoreni, zaista nešto što prija ovom vremenu u kome živimo, znači da su podele takve, da neko kopa rovove, pokušava da jedan deo društva isključi iz bilo kakve stvarnosti, a da neke druge gura u te licemerne odnose u kojima jesu sa svojim suprugama ili suprozima. Znači, to su sve stvari gde vi na mnogo aktivniji način urušavate porodicu i zato mislim da i ovaj odgovor nije očekivan, ja mislim bi se čak i ja našao u tom procentu od 83, a za sve drugo, znači, govorili ste i o usvajanju dece i svemu, znači, to je predmet rasprave, znači, mi u ovom trenutku imamo belu kugu u Srbiji, kako se iz nje izlazi i koliko vi na određeni procenat ljudi koji imaju sve uslove da odgajaju dete, koliko njih skranjujete ovakvim nekim programima. Ovo je zaista tema o kojoj se može pričati. Hvala da ste se otvorili na jedan lep način. Da, samo smo otvorili. I hvala vašoj... gledalcima koji su glasali. Ne samo to, nego i onima koji su javili za Tine, vaše koleginici koja je na jedan dobar način predstavila. Hvala, gospodin Antonijević. Gospodin Stojković, samo kratko, molim vas, 30 sekundi. Eto, ovo je jedna debata, jedna tema. Zahvaljujem se i uvaženom sagovorniku. Dakle, ali ono što kao teolog moram da kažem, jeste da sa crkvom i sa svima, ne samo sa crkvom, sa svim ljudima, dakle, u društvu, mora da postoji i sa nevladinim sektorom i sa društvenim delatnicima, svi treba da postoji dijalog. Dijalog je i nikako mržnja, ali da moramo i da znamo, dakle, šta su osnovni postulati, a to je, dakle, ono što je Bog stvorio i što je nepromenjeno. Dakle, ne može otac, majka i deca čine porodicu i neka bi Bog dao da se borimo zajedno protiv bele kuge i moj uvaženi sagovornik i ja i svi zajedno i da porodica pobedi, porodica, dakle, oca, majke i dece. Živela takva porodična Srbija.